Imamo neosnovane optužbe, uglavnom na moj račun, ljudi koji zajedno sa mnom vode grad. Mi se na to branimo argumentima i činjenicom da grad Šabac ne duguje nikom ništa, da redovno izmiruje sve svoje obaveze, da grad nije bankrotirao, da ima 644 miliona danas na računu. Mi smo svi bili svedoci da je gradonačelnik Šapca u procesu koji je protiv njega vođen u Osnovnom sudu u Šapcu za završni račun za 2015. godinu optuživao niže činovnike, odnosno ljude koji su radnici gradske uprave. Mi mislimo da je ovo takođe friziran završni račun, da nije suficit grada od skoro 300 miliona. Mi smo pronašli samo u dve tačke da je grad zadužen za 550 miliona, da kazne koje su povodom raznih stvari koje su rađene u preškolskoj ustanovi nisu naplaćene u prošloj godini od 100 miliona i kada sve to saberete, samo u te dve tačke deficit grada je skoro 350 miliona. Mi mislimo da je ovo ponovo friziranje računa jer na toj sednici grad je zadužen za 1 milijardu. Za 1 milijardu u 2017. godini i onda imamo suficit od 300 miliona na kraju. To su nerealne cifre i naravno i zbog svega ovoga neko treba da odgovara. Mi ponovo razgovaramo o poplavama u junu mesecu, znamo kada su poplave. Mi ponovo nećemo da razgovaramo o nagradama za najbolje učenike i njihove profesore, nego se bavimo temama kojima zaista nije mesto ovde i koje su bitne za naše sugrađane. Ponovo pričamo ono što je problematično. Videli ste da gradonačelnik za ovom skupštinskom govornicom izmišlja neke stvari na osnovu kojih konstruiše svoju priču i vodi neku svoju politiku. To je nedopustivo za grad kao što je Šabac.